www.snaganaroda.net Snaga naroda 361-5361, pozivni za Beograd 011. Skype adresa snaga.naroda 2. Dobar dan, u Srbiji i zemlji čuda, dakle, posle razgnevljene Srbije otprilike na redu i iščuđavanje svim onim što nam se dešava na dnevnom nivou. Vedran Grbin tu, Dragana Kuklić takođe, isprati smo, evo, Milana i Balšu, zanimljivo pre podne, u svakom slučaju na Radio Snaga Naroda, a i u nastavku biće ništa manje interesantno. Za danas smo najavili, evo, pretpostavljam da je dosta vas već i videlo, a i čulo, no nije zgorek za one koji su se eventualno sad uključili da znate da ćemo za nekih, ja mislim, desetinu minuta, samo dok gost smesti auto na bezbedno mesto, pošto u Beogradu to jeste veliki problem, Marija Mihajlović i Petar Stanić je danas moji gosti. S obzirom da smo u jednom od njihovih prethodnih gostovanja govorili o slobodnom prevozu, da kažem, o slobodnom prevozu, gradskom prevozu kao alternativno rešenje vezano za ovu pljačku koja se očigledno dešava svima nama pred očima u slučaju Apexa, odnosno Bus Plusa, za one koji ne znaju koja firma stoji iza toga. Danas evo pričamo i o nekim drugim rešenjima, eventualno u odnosu na čitav sistem koji nas pritiska, s obzirom da vrlo često u mojim misijama postavljamo to pitanje šta je alternativa, odnosno često se postavlja i pitanje da li uopšte postoji neka mogućnost da se nešto drugo uradi. Mnogi ljudi su postali poprilično pesimistični, ne vide izlaz iz čitave situacije, ali evo neki vide. A ti neki ljudi danas u mojim gostima upravo jesu Marija Mihajlović i Petar Stanić. Oni su deo organizacije 99%. Čuli ste svi za tu priču. Dešava se širom sveta. Ne znam, od njih ćemo čuti sve podatke vezano za Srbiju, ali svakako imaju vrlo, vrlo zanimljive poglede na sve ono što nam se dešava i svakako neke malo drugačije stavove, a i alternativne rešenje, pa ćemo sa njima o tome u današnjoj Srbiji zemlji čuda. Za nekih desetinu minuta, Marija Mihajlović, Petar Stanić. U Srbiji smo zemlje čuda i evo imali ste priliku da čujete ovde kako se uzgajaju neki lešnici, ali u svakom slučaju to je prilike negde i pravac u kome treba da razmišljamo i da idemo, ali danas, kao što sam najavila u mojim gostima, Marija Mihajlović i Petar Stanić, inače ste ih slušali ovde kad smo govorili o slobodnom gradskom prevozu, ali danas je jedna malo drugačija priča vezana za organizaciju 99%, no pre toga, dobar dan i dobro mi došli, narod. Dobar dan, bolje vas našli. Evo, čujem neko je uzu slobodan dan, zato što neće, danas dobro došli, ne mora se uzgaja organska hrana, ali time se inače bavi ovde, jel? Jeste, da, ovo je izgovor u stvari da danas, pardon. Malo škripi stolica. Ovo je izgovor da danas ne radim, a imali smo i ovo gostovanje, pa... Pa dobro, da li taman leglo vreme, otprilike? Vodeni dan. Da, vodeni dan. Petak. Dakle, evo, vi ste bili kod mene gosti, pričali smo o tome da postoji ipak neka alternativna rešenja, no evo, tad nismo pomenuli, sad hoćemo, vi ste priča koja se zove 99%. Mnogi ljudi u Srbiji, bez obzira na posetu internetu, predstavu nemaju šta u stvari to znači, ili eventualno su čuli otprilike negde ono što se dešavalo negde u svetu, pa su videli. I porede sa milion nekih drugih organizacija. Ajde krenemo odatle prvo, šta to podrazumeva, znači da objasnimo ljudima. Pa, 99% je neformalna jedna inicijativa građanska. Neki motiv osnivanja 99 su bili u stvari te građanske pobune od 2010. koje su počele tamo u Egiptu, pa kako beše, Tunis. Razno proleće. Da, razna proleća, koje su u stvari tada u to vreme bile i spontana, posle kasnije su obojena i sve ostalo.
I onda je to prešlo u Evropu, prvo je prešlo tamo u Portugal i Španiju, i onda se u Španiji 2011. desio taj uprising, kako kažu Englezi, ili ustanak narodni, gde je glavni vodvid bio u stvari direktna demokratija. Ta direktna demokratija znači u bukvalnom prevodu samoorganizovanje jedno na lokalnom nivou ljudi gde oni odlučuju zajedno na nekim skupštinama, nekim skupštinskim zasedanjima. To je bio neki motiv da mi tu istu priču pokrenemo ovde u Srbiji. Tada 2011. to je bilo malo... Što znači da vi faktički već 4 godine radite u Srbiji, mislim, postojite kao... Postojimo, ovdje. Da, da. Pa Marija i ja smo se u stvari tako i upoznali. Preko interneta. Ja sam vodio tu neku stranicu, to je tad u to vreme bila neka Serbian Revolution... Tako nešto. Tako nešto, nije ni bitno, na Facebooku. I tu smo u stvari predstavili taj koncept direktne demokratije ljudima koji su nas pratili. I to se širilo da bi 2011. tamo isto preko interneta upoznali masu drugih ljudi koji su željni nekih promena i koji su pratili tu stranicu, organizovali se, no oni su zakazali ovde protest. Ja u to vreme nisam ni bio ovde. Ja sam u to vreme živio u Portugalu i u Španiji. I onda sam ja došao dan pre tog protesta, to je bilo 15. oktobra 2011. godine, zakazali smo tamo na Trgu Nikole Pašića i od tad smo počeli, eto, tad smo i dali naziv taj 99% mi tamo koji smo se okupili tog dana, jer nije bilo tako brojno kao što je bilo u tom celom svetu, u celom svetu je to bio dan globalnog građanskog ustanka u celom svetu i povod je bio u stvari uvođenje direktne demokratije, predstavljanje tog koncepta u kome mi građani u stvari trebali da preuzmemo kontrolu nad našim životima. I eto tada mi funkcionišemo. A koliko imate vezu uopšte sa ostatkom takve iste organizacije širom sveta? Da li ste uopšte u kontaktima, da li održavate neke sastanke, eventualno se dogovarate za neke... Ne. Ja sam igrom slučaja tad bio na Filološkom fakultetu u Portu i tu sam upoznao, studirao sam portugalski jezik i književnost i tu sam upoznao ljudi iz celog sveta jer su oni obavezni, svi koji studiraju portugalski jezik širom sveta, da dođu na jedan semestar da završu u samom Portugalu i na državnom fakultetu i tu sam imao prilike da upoznam sve te ljude i masa tih ljudi, progresivnih ljudi, je uključena u sva ta dešanja, tako da smo tokom samog tog procesa i svega toga i dalje smo u kontaktu i to, ali tu nema nikakve neke formalne organizovanosti, povezanosti i svega ostalog, to je na nivou neke dobrovoljnosti. A šta znači konkretno u vašem slučaju direktna demokratija na lokalnom nivou? Znači, razumem da postoje, znači, ljudi koji su zainteresovani za svoju zajednicu i da oni odlučuju o sopstvenim životima. Kako bi se to dalje rešavalo na nekom državnom nivou, pošto mi imamo ovaj parazitski sistem koji prilagođavaju na razne načine, ali je očigledno da niko ne vidi, ili barem trenutno na našoj političkoj sceni, neko rešenje u smislu da za Boga možda možemo i bez političara. Ja sam, pojam direktne demokratije se ne pojavljuje od juče, nije to nešto što smo mi izmislili. To je nešto što postoji još iz doba Atine, ta prva demokratija je bila u Atini. Moja lična zamerka tu je što je to sve nastalo u doba robovlasništva i što neki ljudi opet nisu imali pravo glasa, ali svi slobodni građani su imali pravo glasa. Te su oni odlučivali često na tim svojim skupovima o nekim važnim pitanjima koje su važne za njihovu zajednicu, opstanak celog društva. Narodne skupštine, je li tako? Kasnije se u rimsko doba, u tom zapadnom rimskom carstvu se desi u stvari taj preobražaj da je taj sistem glasanja građana, odlučivanja prešao u diktaturu. Eto sad oni koji proučavaju i bave se filozofijom i uopšte nastankom pojma demokratije i koje se ona faze ima i tako dalje i koji su ljudi koji to sve znaju, uče studenti na filozofskom fakultetu, da ne davim sad slušalce time.
to su opšte poznata mesta. Znači, to je već jedan koncept koji apsolutno postoji, znači, nije to nešto što je od juče. Tako nešto već postoji u Švajcarskoj, duži niz godina, gde oni tri puta godišnje na referendumima odlučuju o svim važnim stvarima. A kako je to moguće? Moguće je tako što su oni podeljeni u tih 26 kantona, od kojih svaki kanton ima svoju skupštinu, koja sarađuje sa skupštinama svih ostalih kantona kad je u pitanju opstanak cele Švajcarske i celog društva. Umeđu vremenu oni odlučuju svojim lokalnim problemima samostalno. Znači, onako kako građani odluče, tako će biti. E sad, kako oni mogu da znaju kako treba da odluči, šta je najbolje? Tako što se informišu, znači sredstva informisanja su otvorena za sve ideje. Nemamo blokadu medija, znači ne postoji to. Ljudi 18 mjeseci pre nego što glasaju imaju mogućnost da razgovaraju o tome. Debatuju potpuno javno. Apsolutno javno, za i protiv. Tako da na kraju svaki građanin zna o čemu se radi i na koji način želi da glasa. Ono što je zanimljivo, ja sam često navodila, evo prosto da dodamo za informaciju, navodila sam jednu stvar, ako govorimo o parazitskom sistemu koji kod nas postoji, želimo da predstavimo ovo što vi zastupate, čisto poređenje radi, ako se pominje ta Švajcarska, recimo naši, svi ovi u aparatu imaju, ja mislim, jedno 700 automobila u upotrebi trenutno. U celoj Švajcarskoj je 7 službenih automobila. Da, ja mislim da je tačno. To je recimo, pa ne, evo čisto poređenje radi, pritom ako uporedimo standard Švajcarske i Srbije, znači nešto što je neuporedivo. Da, ali zašto Švajcarska ima takav standard? Hajde se zapitamo. Nije to samo zbog zlata, to zlato je davno već potrošeno, neki ekonomisti već govore, to nema više veze s tom pričom. Jednostavno radi se o sistemu koji je funkcionalan i koji je u službi građana i koji je na dobrobit svih građana. I zato je Švajcarska uspešna. Mislim da se razumemo, Švajcarska uvela nema potpuno direktno demokratski ustav. Znači, to je polu demokratski, direktno demokratski ustav. On je jedan od najavangardnijih u svetu. Švajcarska ima ih još to. Švajcarska je uvela, napravila ustav i uvela direktno to glasanje, što u stvari jeste suština direktne demokratije, glasanje na referendumu. I olakšana mogućnost pokretanja narodnih inicijativa, veto, raznih tipova, veto, plebiscit, masa drugih pitanja, tipova narodnih inicijativa koje mi u sebi nemamo. 1850. godine. Oni su tada to završili. Da, to je znači pre više od 150 godina. I onda su oni počeli lagano da napreduju. Oni su do 1847. 8. ne znam tačno, nemojte mi držati za reč, vodili žestok građanski rat između sebe. Onda su seli i dogovorili se, ljudi, ja neću kako ti hoćeš, niti želim da ti odlučiš za mene tamo gde ja živim, ali možemo da rešimo zajednička pitanja na referendumima. U mojoj mesnoj zajednici, našoj mesnoj zajednici, mi ćemo naša pitanja rešavati u okviru naše mesne zajednice. Od toga, gde ide novac, koliko novca, šta ćemo da radimo s tim novcem, ko je platio, ko nije platio, kako ćemo više javne službe, u šta ćemo da ulažemo, bukvalno sve. Jedna javnost. Tako da Švajcarci imaju predstavu, izvini Marija, imaju predstavu o tome gde ide njihov novac. Što sa nama nije slučaj, svakako. Pojma te. Ne znam kako se mi nikad ne znamo da gde ne su pare. Ne znamo gde su naše. Ne znamo ni koliko ih je. Da, ovde je napravljen sistem i šupljeg u prazno, tako da se ukrade mnogo novca u tim tokovima. I sad imate, uplaćujete poreze, zareze, doprinose i ostalo čudesa, to ide u neku republičku kasu. Pa te iz te republičke kase, možete zamisliti koliko nestane, dok stigne do lokalnih zajednici. Kumovi, prijatelji, rođaci, pa. I to je, vi morate da molite za vaš novac. Evo primjer, Obrenovac. Obrenovac je jedan od najbogatijih opština u Srbiji zbog termoelektrane. Vi možete da verujete. Pa naravno, kad pogledamo Obrenovac, ne. Pa to vam kažem. To vam kažem. Znači, oni imaju... I parametri su potpuno neregulirani. Znate, i zato je Obrenovac prisvojen.
tako reći. A Beograd, imamo centralizovanu javnu upravu u kojoj neki tipovi odlučuju umesto nas šta će i kako će. A da mi pojma nemamo i niti se slažemo s tim. Znate, kad bi u Švajcarskom mogo da se uvede Bus Plus ili da se napravi Beograd na vodi ili bilo šta da se uradi bez referenduma? Nikada. Znači, obavezno je zakonom i ustavom je propisano da svi finansijski referendum mora da se obavi ako je vrednost tog projekta u određenom iznosu. Mora da se izvrši. Ne možete vi to da odlučite. Vi možete da date kao predlog. O tome će se povesti široka javna diskusija koja će trajati mesecima. To će izaći kao inicijativa. Da li građana, grupe građana, da li predstavnika dela javne administracije. E, i onda ćemo mi izaći na debatu. To bi tako trebalo sada da bude u Švajcarskoj, baš mi to nije savršeno. Ali poučeni tim znanjem, sad znamo kako bi trebalo da bude. Da, postoji model koji može da se usavršava. Da. Pa da, i prilagodi našem mentalitetu. I mi u Srbiji imamo taj neki... Pa upravo sam htela da se nadovežem tu sa pitanjem, ukoliko znamo da u jednoj prostoriji ako sede prosto, evo sad nas troje i pretpostavljam da imamo 1001 ali u nekoj debati, znaš, da li može ovako ili onako, prosto smo takvi, koliko je to primenljivo na nas. Ma kako nije, mislim. Direktna demokratija u svojoj suštini meritokratija. Znači, to je jedan sistem u kome bi se odlučivalo na osnovu argumenata, činjenica, informacija, jer ja mogu vama da ispričam svašta, ali dajmo da vidimo finansijske činjenice, dajmo da vidimo sve ostale činjenice koje govore u prilog ili protiv. Ono što je važno, recimo, ako ja dobro shvatam to na lokalnom nivou, ne možemo da dođemo u situaciju da tamo neka partija postavi svog čoveka, pošto prosto se ljudi između sebe poznaju i znaju ko treba da vodi šta. Ono što je važno da u takvom sistemu partije ne postoje. Znači, ne postoji potreba za takvom vrstom udruživanja ljudi. Što znači da bi gomila love koja se sada odvaja na izbore i razne partije išla na neke mnogo pametnije... Da, potrošena za korisne stvari i dobre projekte koji su važni za celo društvo. Izbori niko danas bi nestali. Izbori bi bili svakodnevno. Znači, ako neko napravi neku grešku, nam se ne sviđa, mi bi mogli da pokrenemo kao građani inicijativu da se taj neko smeni. Može da sedi 4 godine. Ovo postavljam kao pitanje iz razloga što često ovde čujemo, barem na ovom radiju, kad govorimo o nekim stvarima u ovoj trenutno podeli i snazi, kaže, nemamo opoziciju, ne nazire se neki budući vođa, ovo je priča bez vođe. Koliko je to moguće u Srbiji? Sve je to moguće. Kao i svakoj drugoj zemlji. Sve je to moguće. Vi mislite da u Švajcarskoj to je 1849. pre usvajanja tog ustava bilo moguće. Da neko mogu da zamisle da će to funkcionisati. Niko. Pa niko. To je problem samo u našim glavama. Mi imamo taj otpor, kao što smo juče tako pričali o tome. Mi imamo taj otpor prema promenama u glavi. Mi ne možemo da shvatimo... Da postoji model. Da, da je u stvari... Da samo pomislimo na jednu činjenicu. Da li neko od tih politikanata ima osjećaj za solidarnost, empatiju i opšte dobro. Žive van našeg vremena i prostora potpuno. Da. Jasno. Da li vi verujete da neki tip tamo koji 25 godina, 30, 50, nije bitno, ordinira tu i doveo nas u ovo stanje u kome se nalazimo, može da ima trunku empatije kad prolazi ulicom u svojoj limuzini ili onoj vidi ljude koji prose na ulici, majke koje mole da bi dale deci hranu, otimaju decu ljudima i daju ih u hraniteljske porodice, milion nekih ludila. Da li vi mislite da neko od tih može da uradi bolje nego svi mi zajedno?
Naravno da ne. To je ono pitanje, da. Zanimljivo je, ako govorimo o tome, pošto imamo situaciju sa Srbijom kakva jeste, malo pre smo pomenuli neke stvari ovamo dok smo čekali da krene emisija, a ja bih voljela i to da pojasnimo ljudima, pomenuta i Švajcarska, Srbija je što se neke vojne priče potpuno ugrožena. Znamo da su rasformirali stari sistem, znamo da su pretopili razno razna oružja, znamo da je prosto na izvolte postavljena NATO alijansi i da se otprilike sve radi po tom principu, sa druge, da što pre završimo tu priču, da pristupimo NATO-u. Sa druge strane, Švajcarska taj problem nema. Pa evo, recimo, opet mi ne odlučujemo o tome, ne odlučuješ ti, on, ja, niko od nas, običnih ljudi, o tome tako ne odlučuje. Tako je, ali malo pre... To je ono što je u direktno demokratskom društvu nemoguće. Znači, to je jedna priča koja je nedopustiva. Koliko naši ljudi, evo, malo pre Petar ispričao nešto dok smo sedeli vezano za to, jel tako, da svaki Švajcarac služi vojni rok i tako dalje, kod nas recimo taj podatak nemaju. I svaki ima automatsku pušku kući, a nikada nismo čuli da je neko nekog izrešeta u Švajcarskoj, u nekoj crnoj hranici. Što znači da su oni faktički bukvalno vojno spremni, podučeni, naoružani, u svakom momentu su mogu da budu mobilisani. Mi smo imali to isto u doba Jugoslavije, to nije ništa novo za nas. Apsolutno znamo kako sistem te zaštite odbrane funkcioniš. Ja sam služio vojsku i sećam se i sistema odbrane. Samo zaštite, tako. Da, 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 to je funkcionisalo. Tako je, tako je. Znači, bilo je jedno organizovano društvo. I teritorijalna obrana čak, i civilna zaštita, i sve ostalo. Zašto to pominje? Zato što ovo naše podneblje je vrlo, vrlo zgodno za primjene ovakve ideje. Zato što mi znamo šta je samoupravljanje, znamo šta je samoodbrana, imamo te koncepte, znamo kako se to radi. I pre toga smo imali, izvinite. I odlučivali smo u mesnim zajednicama i u preduzeću, radnici su odlučivali o nečemu, glasali su, učestvovali u selima, skupštine, da, mobe, organizovali su. Mi znamo šta je to, mi možda to ne možemo da objasnimo sa nekom ko živi na zapadu i rođenju u jednom sistemu kapitalističkom, odmah to ne možemo možda da mu objasnimo, ali i tamo postoje ljudi koji se bude. Ovo nije ideja koja je od nas potekla. Znači, to je nešto što je globalna jedna priča i onda kada spitaš da li se sastavimo i da li razmenjujemo ideje, naravno, naša kancelarija je ceo internet. Da. I to je ono što bi ljudi trebali da shvate, moć toga što imamo sada u rukama. Mnogi su zamerali tom sistemu direktne demokratije, kaže, ne možete da skupite puno ljudi na jednom mestu, da glasaju, dižu kartone crvene, mada toga ima po kantonima u Švajcarskoj, gde skupe na glavnom gradskom trgu i odlučuju o svim pitanjima, imaju karton crveni, zeleni i plavi, već nije ni bitno. E sad, kad je veliko društvo i veliki grad, ti ne možeš da skupiš ljude na jednom mestu. Međutim, šta, mi sad imamo taj tools, tu alatku koja je u stvari trenutak revolucije pravi, to je internet. Znači, ako možemo da glasamo, ako možemo da radimo banking, da naravno, banki funkcioniš po tom sistemu, zašto ne možemo da glasamo preko interneta? Tako. Zašto svaka kuća ne može da ima pristup slobodan internetu u određenoj količini megabajta koja im je dovoljna za takve neke osnovne društvene potrebe, da mogu da zadovolje, da se informišu? Zašto je to nemoguće kad danas svako dete ima mobilni telefon koji je priključen na internet? Kako da ne? Znači, imamo dve stvari. Imamo tehnološki napredak, koji je prva osnova, i imamo ljude koji su raspoloženi da rade na poboljšanju društva. Znači, ljudi koji žele da uđu u ceo taj sistem odlučivanja i da se povežu sa administracijom. Imamo način da se povežemo i elektronski, i tehnološki sa administracijom. Imamo način da poboljšamo ceo naš sistem. Samo je pitanje dobre volje. Znači, Marija, dobre volje, političke volje, da se organizujemo na pravi način. Koja ne postoji, jer oni prosto imaju tu kajmaka. Mi moramo da je budimo i moramo da utičemo na svest ljudi, da shvate da je sve to moguće i da to već sve postoji. A kako ćemo da izađemo na kraju, konkretno sad ovde postavljam pitanje, pošto vidimo da se sve svede negde u priči danas na interes? Mislim na materijalni interes i na finansijsku dobit u tom smislu. I ole svesni ljudi će shvatiti da to nije put. Znači, taj put vodi u sunovrat. Ali mi imamo, evo, upravo... To je preskupo da možemo tako da se ponašamo. Imamo samo, evo, zašto ovo pitanje konkretno postavljam? Mi imamo tu jednu naopaku, prosto postavljenu stvar. Ja znam, ja, lično, ali to ne znači da svi imaju takav odnos
da ukoliko sam otišla u bilo koju ustanovu ovde, da taj tamo činovnik sedi tu zbog toga što neko od moje plate ili od bilo čije druge plate ubira tu poreze i ostalo, tamo puni budžet, njemu daje platu. Ja znam da on faktički radi za mene. Ali nekako mi se čini da ta mentalna barijera kod naših ljudi u Srbiji postoji, da oni to u suštini ne razumeju. Da. Nego da kad odlaze tamo, malte ne moljakaju ono tamo što ne znam radi svoj posao. Pa da, zato što taj upravni aparat shvataju kao vlast. I stalno im se govori preko medija vlast i vlada. To su neki termini koji se koriste, koji su potpuno pogrešni. Znači, oni nisu ni nad kim vlasni, oni su naši administratori. Znači, vrhovni administratori, manjeri i tako da. To je naša administracija. Upravnici. Upravni odbor. Da. Javna administracija. Nisu oni niči vladari, niti imaju vlast na bilo kim. A kako ćemo da dopremo? Da nas zadovolje. Kako da dopremo sada do većinskog dela Srbije, odnosno do svih onih koji i dalje imaju potrebu, što Milan Milenković jednom reče, svi su ovako jaki, kaže, a kako prilaze vratima, se smanjuju mesne zajednice ili nekog tamo već. Zato što postoji u ljudima taj nametnuti autoritet, ako su vaspitavani od malih nogu, da je sad taj neko tamo neki autoritet. Ja ne vidim da je bilo ko od tih ljudi vredniji od bilo koga od drugih ljudi, od nas. Znači, to su isto sasvim obični ljudi koji su sticajem okolnosti, eto, iskoristili te sistemske stepenici i došli već na neke pozicije. To ne znači još da su oni najpametniji, čak u više slučajeva znači da su najpokvareniji. Jer imaju način da nekako su se opskrbili tim svim svojim sposobnostima da lažu, da varaju, da tako dalje, da bi došli do nekog cilja koji je obično vezan za njihov lični ili uzak krug ciljeva te njihove organizacije ili sekte, kako ih ja zovem, jer to su takve piramidalne strukture koje su vrlo slične sektaškim strukturama. To svaka stranka na tom principu funkcioniš. Ima jednog glavnog lika i par njihov. Naravno, sve piramide klasične. I to je besmisleno potpuno. Mislim, cijel taj sistem je neodrživ sa stanovišta ljudi 21. veka. Jedno pitanje, gledam i koliko je sati da bismo čuli vesti pa da nastavimo razgovor, imamo vremena, s obzirom da po internetu imamo takođe anonimuse koji se vezuju za 99%, koliko vi imate dodirnih tačaka ili je to ista priča ili je slična? To su takođe ljudi koji su raspoloženi da rade na dobrobit čovečanstva i uglavnom imaju tu globalnu sliku u glavi i uglavnom su vrlo potkovani po pitanju ekonomije, što je bilo kog pitanja društvenih tih stvari kojima se bave. Znači, to je jedna vrlo ozbiljna ekipa ljudi koja, evo sad, kako čujemo, oni su nešto uspeli da zaustavi neke poruke ISIS-a i uspeli su da uđu tamo i da im te naloge ukinu i tako dalje. Znači, to je jedna grupa ljudi koja svakako radi na dobrobit čovečanstva. Da, ali se isto nema svoje lične... Njihov isto neki osnovni cilj je direktno demokratsko uređenje, stvaranje preduslova, edukacija ljudi i oni su visokotehnološki potkovani, tako da se bave tim nekim stvarima u Srbiji osetljivim. Internet sigurnost, jeli znamo da hakuju te isto sajtove, šta već rade, dolaze do informacija, etc., etc. I to su normalni ljudi, ima ih, uglavnom, kao i svi mi, samo što žele da ostanu anonimi, jer... Naravno, trenutno su izloženi represiji, to je sigurno. Da, pa i to je isto jedna stramputica. Znate, vi ne možete već da ljude koji nose neke nove ideje, da se represivno ponašate prema njima. To je jednostavno nemoguće, to je put koji ne vodi nikud. Znači, vi morate da čujete ljude. Mi svi zajedno sigurno možemo bolje da smislimo nešto nego 250 ljudi. Zamislite kad bi se nekoliko hiljada ljudi, recimo, bavilo idejom socijalnih nekih problema u društvu, osim tih 250 koliko sede u skupštini. Koliko je to više energije, koliko je više ideja, koliko više kreativnosti. Prosto, to je jedna velika armija ljudi. U direktno demokratskom društvu ljudi razgovaraju o svemu, pričaju o svemu, razmenjaju ideje. To je mnogo veća količina kreativnosti koja u svakom slučaju može da da bolje rezultate. To je svest koja se, bar moj neki lični utisak jeste, da je to svest koja se budi tek kod ljudi, još uvek to nije Nažalost, mi smo još uvek tako kompjuterski malo nepismeno društvo, što je meni potpuno fascinantno,
s obzirom na činjenicu da evo konkretno ja od 80. godine već imam prilaz kompjuterima, to su bili oni prvi Commodore i tako dalje, Spectrum i ostalo, tako da mi je prosto neverovatno da eto koliko godina posle, 35 godina posle toga, ljudi su i dalje nepismeni u Srbiji. Da, imamo to, meni je to fascinantno i ne mogu to prihvatiti, možda kao neku pritom imamo informatiku u školama, što znači da u stvari nemamo dobre profesore, pretpostavljam, jer ne znam. Ne, nego imamo tu jednu priču koja se stalno priča da su ljudi nesposobni, da ljudi ne znaju i tako dalje, i stalno se skreće pažnja na neke druge gluposti, na besmislene stvari, na reality show programe i na ostale stvari, umjesto da se kanališe ta energija u pravom smeru, da spoznaju sebe i društvo oko sebe. Pa i obrazovni sistem je disfunkcionalan, totalno zastareo. Bazira se na nekim pretpostavkama, da, iz 19. veka, mislim, sve što mi u kojima danas deca uče, sve samo ne ono što je bitno. Životne veštine niko ne posjeduje. Da, i fakultet da završite, niko ne zna, pola ljudi ne zna kako da se posadi ovo ili ono, to je životno važna veština. Kako da napravite vatru, kako da sklonište napravite, kako da ovo, kako da... Sjajno si mi, sad evo, da, upravo sam gledala jedan tekst i prosto se postavila u tu poziciju, pošto ja sam ona generacija koja je išla u prirodu sa školom i išli smo na rekreativne nastave u smislu idemo da boravimo na polju, da gledamo medvede, potari i tako dalje. I sad naiđem na tekst između ostalog za ove nove klince gde kaže ne smeju ne znam koliko na sunce, ne sme da takne ovo, ne sme. Znaš, deca pojma nemaju. To su potpuno. Deca su prosto... Imate obdanište gde deca ceo dan provedu na polju, na minus ne znam koliko. I to je potpuno normalno. Ali to je u sklopu ovih pomodarstava koja su nametnuta na tome. Pa već je stvar nekih kulturnih tih nekih, ne znam, normi. Već možda i klimatski uslovi. To je ono isto gde se tu sad lome koplja oko te direktne demokratije. Ako nešto normalno negde, a na drugom kraju nije, kako onda spojiti to i kako ušte iznivelisati te moralne i društvene i religijske norme i tako dalje. To je isto jedno od velikih problema koje treba rešiti, ali opet to se sve rešava komunikacijom. Razgovor. Znači mi imamo danas veliku mogućnost da komuniciramo sa celim svetom i mi to moramo da iskoristimo za dobrobit nas. Mm-hmm. To je jedna velika učionica, jedna velika škola i velika je stvar kad vi na internetu možete da nađete brdo podataka o tome kako uraditi bilo šta. Znači, globalna mreža je veliki skok u razvoju čovečanstva. S obzirom da smo ovih dana, a i u proteklom nekom periodu od nekih, boga mi, i dve godine, evo, radi ovaj toliko i postoji nešto malo više, mi pratimo sva ta dešavanja, videli da su mnogi ljudi koji su se direktno sukobili sa pojedincima u ovom sistemu postradali i postočinili putem interneta. Bojim se da ne dođemo u jednu fazu otprilike kontrole interneta koja nije prošla u Evropskoj uniji, konkretno ovoj zakoni koji su se donosili, odnosno pokušali da se donesu pa nisu uspeli. Akta. Tako je. Koliko... Znači, da oni neće prestati da pokušavaju, to je isto jedan od... Zašto ovo naglašavam trenutno? Ako vi dolazite s te pozicije, direktne demokratije, to je nešto što sigurno ne može da odgovara pojedincima u ovom društvu koji zavise isključivo od ove demokratije. Pa naravno. Znači, vi predstavljate jedan zaista revolucionarni način razmišljanja. U tom smislu moraju da vas blokiraju, pretpostavljam. Da, mi smo njima smrtna pretnja. Ja mislim pretnja. Da nema ništa. Jer... Direktna demokratija predstavlja njihov kraj. Direktna demokratija, uvođenje direktne demokratije, to je direktnog narodnog odlučivanja i vladavine naroda, znači dolazak do svih mogućih informacija u proteklih ipsilon godina, otkrivanje prave istorije i činjenica koje su vodile do nekih momenata. I oni na sve moguće načine će pokušati to da dezavuišu. I čak, mislim, da se ne zavaramo, oni su spremni da upotrebe silu, sutra može da nas probuta vrak. Ovo sam postavila kao pitanje jer sam ja gledala emisiju Borisa Malagurskog Revolucije kada si gostao upravo ti, Petre, i bio je, čini mi se, Drecun.
I on je u jednom momentu bio isprovociran upravo činjenicom, Petar je uporno ponavljao, vi ste tu da služite meni, u tom smislu, i on rekao, ma ne, njega toliko iziritirao da je na kraju pukao. I to sam videla i prosto zato postavljam ovo pitanje. Pa da, Boris je još to malo doterao emisiju, pošto je to bilo još... Snimano prethodno, naravno. Da, još gore, nego je to ispeglano malo tamo. U postprodukciji. To je taj problem što ti tipovi ne shvataju. Da oni rade za nas, a ne mi za njih. Oni imaju sreće što je ovaj narod gažen vekovima. Nije to samo problem u zadnjih 20-30 godina. Tu se menjali sistemi. Monarhije, kneževine, uvijek je bio taj autoritet nametnut ljudima u Srbiji, držani su u neznanju. Što i danas slučaj na kraju. Potpuno isti, samo je promijenjeno ime. Znači, sve se to svodi na isto, sve je to predstavnički politički sistem. Da li je to monarhija i imala je kralja nekog i njegovu bulumentu koja odlučuje o svemu, uz krug ljudi koji je bio navodno obrazovan, faktički jeste, ali to bio obrazovan lovom, da. Da, to obrazovanje je, znači, nije opšte obrazovanje, to je neko usko specifično znanje. Tako da se to nije promenilo uopšte i danas imamo taj problem da je to genetski ostalo ljudima u nameće se svakodnevno i taj strah od autoriteta da dovodi ljude u stanje poslušnosti i kako bih to objasnio, neke kao hipnoze. Jesu hipnoze, da. Nemoć koju osjećaju, da. Prosto ne razumeju šta mogu da čine. Imamo vesti, treba da čujemo. Nastavit ćemo razgovor i upravo odatle ćemo krenuti, pošto je meni jako zanimljivo ono što Marija radi kad postavlja razne audio zapise na Facebook, gde u stvari pokazuje ljudima načine kako mogu da razgovaraju u stvari sa ovim u administraciji i činovnicima, ali nažalost to mnogi ljudi ne znaju, nego jednostavno ostanu onako zatečeni pa pobegnu preko vrata. Pričat ćemo o svemu tom i naravno još mnogo čemu, no, vesti pa se vraćamo. U Srbiji smo, zemlje čuda, i evo upravo moji današnji gosti govore o nekim malo drugačijim pogledima na sve ono što nas okružuje i eventualno mogućim rešenjima, samo pitanje je koliko smo spremni neke stvari da prepoznamo. Za one koji su se sad uključili, Marija Mihajlović i Petar Stanić, organizacija ili pokret 99%, o tome se priča ili piše preko interneta, ali slabo se govori u javnosti, kao u ostalom i mnoge druge stvari koje bi eventualno ljudima ukazale na neke malo ozbiljnije promene. Ono o čemu smo pričali u prethodnom satu, čisto za one koji su se sad uključili, jeste upravo taj princip direktne demokratije, odnosno nekih malo drugačijih odnosa prema ljudima koji bi u tom slučaju bili nepotrebni, a trenutno nam upravljaju životima. Pričali smo i tu smo negde stali kod te priče, u stvari kako naši ljudi doživljavaju autoritet, odnosno da ne razumeju da možda oni poseduju neki autoritet upravo u odnosu na one administrativne radnike i tako dalje. Marija, ja sam vrlo često videla kako upadaš u neke ustanove i objašnjavaš se ljudima, tačnije slušala ono što si postavljala kao audio zapise i koliko primećujem, uglavnom oni nemaju pojma s čim su suočeni. Njihova reakcija je blago zblanuta. Prema onome što sam čula u onim snimcima koje si postavljala. Sukup sa opštinarima. Šta je tvoje iskustvo konkretno? Koliko uopšte ti ljudi znaju da rade svoj posao? Pa ja pre svega u takvim nastupima zahtevam jednu komunikaciju na jednom normalnom ljudskom nivou. Znači, to nije nešto što je u tim nekim klasičnim okvirima gospođenja i gospodina. Znači, mi smo svi ljudi, normalno bićemo svoje imena.
možemo i tako da se zovemo, da je to prvi zbland, da, to neko iznenađenje. Da. Drugo, dobro, sad tu može, meni dosta ljudi zna i onda su i tu iznenađeni, zašto je uopšte reagujem zbog nečega što meni lično ne smeta. Mm-hmm. Naprimjer, e, to je recimo, pogađa da. Kao člana društva, pogađam i razmišljam o onima koji su tamo negde, ne mogu da dođu do informacije nekih i tako dalje. I onda dođem sa jednostavnim pitanjem, zašto ne omogućite ljudima informacije? Mm-hmm. O to komunikaciju, znači to je ono što nama generalno nedostaje. I u tim nekim nastupima se trudim da, da dođem do tog stepena. Ljudi su uglavnom ljubazni, mislim, njima je po defaultu to rečeno da treba ipak da budu uslužni i ljubazni. Vrlo retko, bar se desi da naletim na nekog ko je ekstremno neljubazan, onda to dalje proizvodi drugačije reakcije, ali to ono što ja hoću da kažem je da mi apsolutno imamo pravo da zahtevamo odgovore na pitanja. I obavezu. I obavezu. Obavezu. To je ono što mi ovde nemamo tu vrstu kulture i svesti. Evo recimo jedan primer, čisto da navedem, bilo je pitanje nekog broja telefona koji u stvari za informacije građana, kada sam ispratila, gde si otišla, je li tako, do opštine, i postavila pitanje zašto se ne javljaju na taj telefon. Da, onda se ispostavilo da je Pera bio na pauzi, koja nije bila u to vreme, neki, ne znam kako se zvao čovjek, nije ni bitno, onda su oni meni pokušali da objasne, eto, kao vidjet će oni što mogu da urede, i na kraju se stavila na to da oni imaju tu jednog zaposlenog, da ne mogu da zaposle dvoje, i tako dalje, i tako dalje. I da su oni eto sputani, i uglavnom su oni sputani, i uglavnom njima upravlja neko iznad i tako dalje, tako da su oni potpuno nemoćni na samom lokalu, mislim čak i predsjednici opština. Oni ne mogu da daju nalog da se recimo nešto na njihovoj opštini odradi ako to nema odgovor iz gradske uprave pozitivan za to. Znači oni praktično ne mogu sami ništa. Drugim rečima... I ne znam šta rade. Drugim rečima, znači, to je potpuno u suprotnosti sa onim što vi zastupate. Znači, da ljudi u svom lokalu ne mogu da očekuju ništa od opštine koje se odluče. Znači, da smo mi svoje službine... Čemu onda služi ta opština? Mi, to je pitanje. Znači, mi smo svoje službine stavili u ruke nekih ljudi koji treba da odlučuju nama, kojima mi nismo ni na kraj pameti. Znači, šta mi onda tu kao pojedinci, u stvari, ko smo mi, šta mi tu radimo, da li smo mi uopšte spremni da preuzmemo odgovornost za svoj život? E, to je ono sad što su kod nas ti strahovi i što jednostavno na takav način drugima dajemo svoju moć i moć odlučivanja i rasuđivanja i svega. Zašto bismo mi to radili? Mi kao svesna ljudska bića to ne možemo dozvoliti. Ne može jedno svesno ljudsko biće da sad, evo ja tebe presrećeš, ti da odlučiš o mojoj sudbini, to je nemoguće. Znači, taj sistem predsjedničke demokratije je apsolutno nemoguć. Što i vidimo na kraju, primjer Srbije je vrlo ovako izražen. Vodi jedan besmisao i ono što je bitno, pojedinci tu uopšte više nisu važni, može na čelu države bude bilo ko. Mene ne zanimaju ta imena, ni njihove biografije, ni ništa, nikog od nas to ne zanima. Kako gledate na Srbiju? Evo, upravo to pitanje. Znači, mi imamo očigledno jedno ogromno nezadovoljstvo. Zadnji izbori su pokazali, jel tako, da 51% ljudi nije uopšte izašlo na izbore, što u stvari govori u prilog tome da... Pa što nisu zvanični podaci. Zvanični podaci 49, koma nešto. Znači, tu smo zakinuti opet za taj jedan proces. Znači, da cela ova priča nije baš na nekoj... Ali to govori u prilog tome da ljudi generalno više nemaju poverenje, da u suštini njih ne zanima ova priča sa političarima. Pa da, to je prvi osnovni pokazatelj. Da smo političar, treba budemo političar, da ne treba da brinemo o svojoj sudbini, da će tamo neko da brine o nama. Neće. Ljudi nisu glupi, ljudi su svesni. Samo niko nije svesni, mnogi nisu svesni alternative. To je najveći problem. Ta alternativa postoji. Alternativa je ta direktna demokratija, to je direktno demokratsko uređenje. Do tog direktno demokratskog uređenja, direktno demokratsko uređenje se stvara ustavnim i zakonskim promenama. Jasnim, nedvosmislenim ustavnim i zakonskim promenama koje su ustav je vrhovni dokument. Koji danas niko ne poštuje. Da, i on je skandalozan. I... Znači, zakonski akti koji regulišu te neke delove. To je osnovni neki, kako se zove, dokument i način da bi funkcionisao, neki backup, kako bi to rekao, da bi funkcionisalo jedno direktno demokratsko društvo. Najveći je problem kako doći do toga. Mnogi u Srbiji to žele ili bi želeli. Ali ne znaju način. Ne znaju način.
znate, sve bi se to lako organizovalo. Da možemo mi da dođemo u poziciju da o tome odlučimo. Sistema. Da odlučimo da uvedemo taj sistem. To je ono što je pre 3-4 godine Slavoj Žižek rekao. Kaže, super je to, direktna demokracija, to je super, ali imate jedan problem. To što vi želite i stanje stvari. Ovi vam neće to dopustiti. Upravo, vi možete da protestujete koliko god hoćete i da radite, sve to super, skrećete pažnju na važna pitanja i ovo i ono, prodaju nam zemlju, otimaju nam, znači sve živo, svakog dana, uskraćuju nam prava, ali završnica, korak odavde gde smo sada, do tog koraka kad ćemo uvedemo, fali. I to je ono što on bio u pravu. To je ono što nama nedostaje, to je ono što treba da se, što je neophodno formirati, jedan opšte narodni pokret, nešto slično, koje bi imalo jasno definisane ciljeve, znači osnovni cilj, ustavne i zakonske promene, jasno definisane. I kandidovati 250 ljudi iz Srbije, ne znam koliko, po svim gradovima, koji se slažu sa tim istim ciljevima. Znači, ne kandidovati ljude na izborima, nego ideju. Ideju, kroz ljude. Kroz ljude koji treba da se provedu. Da. I osvojiti te izbore i uvesti taj direktno demokratski ustav. A kako je moguće to izvesti u ovom sad trenutno? Samo na izborima. Samo na izborima. Izbori su merilo svega. Čak i u ovom izbornom sistemu mislite da je to moguće? Pa kako da nije? Suština je u ovome. Mi možemo da se bunimo do... Ja sam to shvatio relativno skoro. Ja sam bio... U tom trenutku kad je Slavoj Žižek to rekao, ja sam rekao, ma daj bre ti bre... Onda sam seo i počeo sam da razmišljam. Mi smo toliko protestovali i pravili tribina i svega. Jedan ogroman deo onoga što smo mogli u okviru svega toga da uradimo, mi smo uradili. Skrenuli smo pažnju na vrlo bitne probleme u društvu, tendencije i sve ostalo. Neke naše ideje su čak i implementirane na određenju, recimo, ovaj slobodan gradski prevoz u... Gde je to bilo? Knjaževac, recimo, oni su ideju pokupili sa naših strana, što je negde u redu, ali nije u redu, na primjer, način na koji su oni to dalje rešili, kako će to, znači, to je isto jedna od ideja direktne demokratije. Slobodan gradski prevoz, znači, legalizacija kanabisa, ima tu otpad, komunalni otpad i kako se... Ukrali su političke partije, kradu naše i ti neki politički igrači. Da, ali ono što je problem je što oni nemaju tu psihološku strukturu da shvate na koji način to može zaista se napraviti, da bude na dobrobit svih. Znači, opet se vraćamo na problem u glavama ljudi. Jedni misle da to mogu i da su bogom dani i da znaju sve, a drugima se protore priča da ništa ne znaju i da ne treba da se mešaju tu i da ne treba da se petljaju i da rade neke druge stvari, da je politika jedna stvar koja je samo za određene koje godinama tu već nešto. To je potpuno besmisleno, znači ljudi moraju aktivno se uključiti u svoj društveni život, što podrazumeva politički život. Ono puta smo rekli, zašto ti sad, pa kao ti pevaš, pa muzika, pa ovo. Ali ja sam neko ko ne može da gleda nepravdu oko sebe. I neko ko vidi da to sve može drugačije. Da kad vidiš da može drugačije, onda ti bude još ono teže. Još više se trudiš da ljudima objasniš da to može drugačije. Sve može na svetu drugačije. Ali upravo ključna stvar za, da kažem, promenu ili eventualno da doprete do ljudi u tom smislu da čuju više o onome što se predlaže, jer evo, ako kradu ideje, kao što vidimo, to rade zarad opet nekog ličnog profita, pa nakarade tu čitavu priču. I onda ako ja dođem sa pričom da to treba, ali na malo drugačiji način, to je već onda obesmišljeno u najavi. Dakle, ključni element su mediji.
Mi imamo tu priču u Srbiji da ipak dobar deo Srbije, bez obzira na internet, prati ono što se tamo dešava. Da, ogroman deo. Kako onda, kažem, ako pričamo o ovom političkom izbornom sistemu, znači kako dopreti do medija kada znamo da to nije slučaj? Pa upravo su izbori prilika, jer po izbornom zakonu svi koji se kandiduju na izborima imaju pravo na televizijski nastup. Obaveza je njihova da nas puste na sve televizije ravnopravno u terminima koje ali nije slučaj, ostali. To smo videli nas i prethodnim... Ne, mora da budu u određenom minutaža da postoji na svim televizijama za sve političke neke partije, organizacije i sve ostalo kad su izbori u pitanju. A sad reklame, te koje je plaćeni, to je druga stvar. Ali taj izgled bilborda u mozak i ovo ono koji se praktikuje, to je ljudima još izaziva veći revo. Mi sigurno tu ne bi imali finansijske sredstva da zakupimo jedan bilbord. Niti bi ga zakupili da plaćamo tamo nekom tipu koji financira političke partije. Ali bi dobili vreme, ako ništa drugo, da na televiziji predstavimo ideju svim ljudima do kojih ne dopire internet, a srpski narod u Srbiji nije glup. Ljudi u Srbiji su prepametni, promućeni. Dakle, i opstajemo. Jer ta mudrost koja dolazi, je dolazi iz naroda. Mudrost i znanje nisu dve iste kategorije. Znanje bez mudrosti ne vredi ništa. I obrazovan pojedinac vredi mnogo više nego neobrazovan. Ljudi znaju da prepoznaju prave ideje. To je neka sada moja trenutna preokupacija. Ja iskreno verujem, svi koji me znaju, znači ne mogu da verujem u to, ali ja sad iskreno verujem da je naš jedini spas u tome da osnujemo neku pokret, građansku inicijativu, kao što su uradili Slanđani, sa jasnim ciljem, ustavne i zakonske promene, glavni cilj, te ustavne promene, tako treba da izgleda ustav, tako treba da izgledaju prateći zakoni. Plus, predlozi za referendumska pitanja, mi smo već radili tamo neke, kako se zove, analize i ne analize, radili smo i predloge smo davali, ljudi su sami predlagali. Ima 15-ak referendumskih pitanja u kojem imamo slaganje preko 90%, u nekim slučajima i 99%. Lustracija svih političara koji su se bavili politikom do sada. Što je po mom neku više prva stavka. Da. Znači, to je odmah im se moraju odseći sve veze sa sistemom, da bi mogli da implementiramo to što... I zabraniti im apsolutno... Što ne znači da oni ljudi koji su se pokazali dobri, koji su radili za dobrobit ljudi, za njih je otvorena direktna demokratija. Znači, nas ne zanimaju oni koji su se ukaljali usput i koji su prestali da bivaju humani. Ali mora da postoji negde rez. Rez je taj, pa dok se ne dokaže da si nisi bio umro, se dokaže da si dobro radi. Poreklo imovine je druga stvar. Šta je bilo... Otvaranje medija. Otvaranje medija dolazi samo po sebi, jer kad se implementira direktna demokratija u tom kontekstu pravom, u kojem postoji neki parlament, jer bi morali da budu tu neki ljudi koji bi prenosili... Sproveli narodnu volju. Da, prenosili sa lokala. Ali da nemaju moć da je menje, kao što smo recimo imali u Grčkoj slučaju, sad da je obesmišljen referendum. Tako je. Da. Znači, referendum mora da se, referendumska volja mora da se poštuje. To bi trebalo promeniti isto, da bude dvotrećinski ili tročetvrtinski da se donose odluke. Sve što je ispod toga se ne prihvate, jer ljudi zaboravljaju jednu stvar, i to političari ovde u Srbiji zaboravljaju, i vladari, ti istripovani, da bi se nešto sprovelo u delo, najbitnija stvar je motivisanost ljudi da to isprovedu. Ako imamo podeljenost, nikad ništa nećemo uraditi. 51-49, to je podeljenost. Znači, barem dvotrećinski to treba da bude donesena svaka odluka, mada je još bolje tročetvrtinski. Ono što se ne donese, znači, ostavlja se za kasnije. Neka pitanja o kojom nemamo jasno definisan stav svi kao zajednica, bi se odlagali za kasnije. Ali ono o čemu imamo konsenzus,
veći 85% bi bilo donošeno. Tako da bi se mi fokusirali na neke te osnovne stvari. Znate, sve na ovom svetu je, kao što je Tesla rekao, energija. Mi kad imaju ovde dovoljno energije, a imamo je, hvala Bogu, oko nas je svuda, dalje u sunčevoj energiji, vetroenergiji, biogasu, bilo čemu, kad bi bili energetski nezavisni i prehrambeno nezavisni, u jednom održivom, samoodrživim nekim zajednicama i sistemima, mi bi ne sve naše probleme rešili vrlo lako. Zato je bitan taj prehrambeni i energetski suverenitet svake zajednice, ne samo nas kao zemlje, nego bukvalno svake mesne zajednice u Srbiji, gradske i seoske. A kako gledate, evo konkretno sad imamo situaciju gde, recimo, samo dok je pomenuti Obrenovac, koji je postradao u poplavama, mi smo dobili 10 tona genetički modifikovanog semena koje je nestalo. Ne zna se gde mu je, gde se trenutno nalazi. Mi imamo, nažalost, u Srbiji situaciju tako kako jeste, gde je otprilike dosta onako stvari osakaćeno, ojađeno, obesmišljeno, baš u tom delu. A da ne pričamo o tome kako su sela opustila i da je sve urađeno po principu dajte vi jajte u grad, brzo tamo će nešto drugačije. Koji bi bio motiv ljudima da organizuju ponovo taj neki povratak na selo, da se usredsrede na upravo proizvodnju hrane, na svoju zajednicu tamo gde žive, zarad bolje svih ostalih? Pa u svakom slučaju sve sudaramo s drugim problemom, to je promena kompletne paradigme. Uh-huh. I tog nekog mentalnog stanja ljudi. Uh-huh. I moramo raditi na tome da oni shvate da sve što otmu danas od nekog, u stvari otimaju od svoje dece sutra. Vidite ovako. O tome se radi. Znači sve to što otimaju, otimaju od svoje i od svoje dece sutra. Ne, mi imamo samo tu samo jedan problem, Marija, što upravo onih par posto koji sede gore u ovoj vladi i koji otimaju od svih nas ne razmišljaju na način da ne otimaju svoje dece, jer oni misle da će otići iz ove zemlje negdje bezbedno. Ali mi nemamo informaciju o tome šta se tu dešava. Mi ne znamo šta se, mi ne znamo koliko imamo pare. I osnovno. Kome dugo? Zašto dugo? Znači mi nemamo osnovne informacije, oni mogu da rade šta god hoće. I da nam pričaju svakakve priče, što ja čine. Imam razlog da ne verujem ni u šta. Da postavljam pitanja i da hoću da znam informaciju od javnog značaja koliko košta gradski saobraćaj godišnje nas. Mm-hmm. Sve. Mm-hmm. Znači ja hoću tačan podatak. To ne mogu da dobijem, jer jedan kaže jedno, drugi kaže drugo, treći kaže treći. Danas jedno, sutra drugo, preko sutra treći. Znači, to su neke osnovne stvari da mi moramo... Pa ko tu krši zakon? Pa političari. Pa političari. Osnovno je pitanje, da li verujete nekom koji je rekao da će ukinuti Bus Plus, a on ga sada još stimuliš i hoće tizere da daju kontrolorima i status službenog lica? Da, evo, rekao ste mi, ja sam ja prva na udaru što se toga tiče, verovatno ću ja biti prva, tako da ću dobiti šok, tako da... Ne, da li... pravo sam odbrane, znate, mislim, ovo, zaista kao jedin ka fašizmu. Ovo je fašizam, imam pravo također isto da uzem taj šok, jer i da se branim. Ne. Ako je takva situacija, ali glupo je ošto da pričamo o takvim stvarima, jer mi znamo da postoji način da se to reši mnogo bolje i efikasnije. Či postoji samo pitanje volje. Či sve ovo što oni sad rade je dodatno trošenje naših sredstava, nepotrebno. Sve, koliko koštaju ti policajci, koliko koštaju kontrole, koliko koštaju ti automati, koliko koštaju štampanje ti kartice, znači na ovaj način to uvođenje slobodnog gradskog prevoza, sve to nestaje, ta sredstva mogu da se na neke druge stvari potroše, nešto što je... Ali Marija, ti si svesna da je to nešto što zadire direktno u džep je pojedinca? A mene ne zanima niko, koji... to nije... Ne, oni zadiru u naše džepove. Mm-hmm. Znači, moramo da promenimo sad tu sliku. To nije zadiranje u njihov džep. Ne, to je otvorena borba trenutno, zato govorim, da. Nije to borba, to je zdrav razum i logika. Mm-hmm. Ako mi plaćamo porez i punimo budžet, da. Čije su to pare? To su naše pare, to nisu njihove. Oni samo imaju tu moć da s tim parama raspolažu. Nisu taj Vučić, Dačić, Dinkić, ne znam kako se zovu svi ti. Nisu oni nama dali iz džepa pare. Oni su naš novac uzeli i oni našim novcem barataju. To je naš novac, svaki dinar. Mi njih plaćamo da oni samo sprovode u delo
ono što je najbolje za nas, a to što je, šta je najbolje za nas, mi treba da znamo na osnovu podataka koje imamo crno na belo, ali nemamo nikakve podatke, nego ono mi kaže, znate šta, imamo sjaja. Verujte mi, evo, na majke mi. Da, to je da. To, što Milan Milenković želi na majke. Oni su nas opljačkali svi i evo sad mi dolazimo, okrećemo iz, znači ovo je noćna mora. Izvini, zašto nikom nisi uhapsio? Zašto nisi sve pohapsio? Mislim, o čemu pričamo? Mislim, straži, čemu se radi. Znate? To je ista... To je sve ista banda. Vidite, to je isprepletano, evo, Telekom prodaju. Ko je ovaj, ko se zove privatizacioni savjetnik? Lazard. Ko je direktor postupka? Đelić. Đelić, onaj tetkin, onaj... Đelić. Mislim, o čemu mi pričamo? Čovjek je pričao da je to kriminal, što je tačno. Prodati je najstrateški, jedan od najvažnijih resursa jedne države, jedne zemlje, jednog društva, jer se sve sad bazira na telekomunikacijama. I vi želite da privatizujete jedan takav sistem, zato što nema novca. Zašto nema novca? Pa prezaduženi. Zašto smo prezaduženi? Ajmo da vidimo, revizija svega, to je još jedno pitanje koje ima saglasnost preko 90%, 95% anketiranih. Revizija svega, od spoljnog duga, unutrašnjeg, svega, da vidimo ko šta s tim, zbog čega. Kome mi dugujemo? Zašto mi dugujemo? Kako neko tamo potpisao neki labus 4 milijarde, odjednom se digao dug? Mislim, kako su oni to? Mi ne znamo, mi baratamo nekim činjenicama, a mi u stvari ne znamo pravu istoriju, kao što je rekao, ne znam sad ko, istoriju pišu pobednici, a oni jasno, su pobednici. Da. U I, ovom slučaju, da, oni su njimi. Da, i to je sad, kako doći do toga, ja iskreno sada, posle svega ovoga, verujem i pričam intenzivno sa svim aktivistima u Srbiji i ovim putem im šaljem poziv aktivistima koji su dokazani aktivisti, ne političari, nego koji su činili nešto dobro u svojoj lokalnoj zajednici. Da se okupimo svi pod jednom platformom. Platforma da bude direktna demokratija, da obezbedimo sve se zna. Ustav je lako nov napisati koji će i lako ga objasniti zašto koji član Ustava stoji i zakonski akt. Da omogućimo vladavinu naroda. Da narodne inicijative, građanske inicijative budu olakšene tako da svako može da pokrene neku inicijativu i ako je dobra, ona može da skupi glasove, može dobije vizibilitet u javnosti, vidljivost i da dobije dovoljan broj glasova, a eto, na primjer, stalno se vatim za taj slobodan javni prevoz. Recimo, u Švajcarskoj to 5% stanovništva treba da glasa za određenu narodnu inicijativu. Ako glasa, to automatski postaje referendumsko pitanje. 4 puta godišnje su referendumski rokovi na svaka 3 meseca. Imate pitanje od lokalnog, onog mesno zajedničkog, opštinskog, kantonalnog, to jest i državnog i nadnacionalnog značaja. I svako referendumsko pitanje koje sakupi dovoljan broj glasova, ulazi kao referendumsko pitanje u prvom sledećem slobodnom terminu. Tokom tih meseci se vodi široka javna diskusija na medijima, slobodnim naravno, RTS-u i svim ostalim slobodnim medijima, o tom pitanju sa pro, za i protiv ekipa. Pa da čujemo ko šta ima, iznosimo činjenice, zato je to meritokratija. Ali pritom moramo da naglasimo da su to činjenice, a ne odgovori tipa, ma vi nemate pojma. Da. Naravno da. Naravno da. Kanalizacija koja se stalno pojavlja u diskusijama gde ljudi nikako da dođu do rešenja od personalizacije i ličnog povređivanja stavova nikog. Mislim, to je već potpuno besmislena jedna priča, neodrživo. Svi oni koji tako rade, rade protiv sebe i protiv svih nas.
Drugim rečima, sami sebi jamu kopaju, isto kao što je slučaj sa neoliberalnim konceptom cele. Vrlo značajna stvar koju si mi malo pre rekla jeste da preuzmemo stvar u svoje ruke, odnosno da budemo odgovorni prema sobstvenom životu. Zašto što je to tako teško? Pa, negdje mentalitet možda da je dobar deo stanovništva kod nas naviknut da u stvari neko drugi reši njegov problem. Strašno. Kako to prevazići? Šta? Kako prevazići da neko drugi reši moj problem u Srbiji? Pošto čini mi se da je dobar deo ljudi... Poznam da taj neko drugi neće rešiti. Ma treba inicijativa, znate kako? Treba inicijativa, treba... Znači isto mišljenike. Treba krenuti umjesto protiv, treba krenuti za. Da, to je to. Treba se treba neko da pokrene to i ja ću na kraju to pokrenuti. Znači, hteo ili ne hteo. Sa svojim prijateljima i ljudima koji su aktivni i odakle će se širiti taj krug. Znači, ljudi, evo je alternativa. Hajmo, ne da se ja kao ja kandidujem, to mene ne interesuje, ali dajte da promenimo sistem, neka dođe Janko Marko, samo da osvojimo većinu u tom nekom parlamentu. I ako je ne osvojimo, mi ćemo barem promovisati tu ideju, pa će doći na nekim sledećim. Širit će se. Za sve je potrebno vreme. Ali dajte, ako osvojimo većinu u parlamentu, nek bude samo jedan osnovni cilj, da se promeni ustav, jasno da se definiše ustav i zakon. I u tom momentu, kad bi izašli na referendum, pošto bi morali da sprovedemo referendum za promene, ustavne i zakonske promene, jer ne bi mogli ni to. I ne treba. Treba da se povede široka javna diskusija. Zašto, koji član, zbog čega, ovako, onako, možda imaju boljih rešenja, može se napraviti, to je predlog, nacrt. I odavde da se krene, nestali bi izbori. Kao današnji, nestali bi izbori. Izbori bi bili svakog dana. Za ljude koji su na javnim funkcijama. Ako ne radiš dobro, ti si čao. Putem interneta neko pokrene cilju za tvoju smenu. Ti možeš u roku 24 sata da budeš smenjen. Što u stvari nas dovodi u kategoriju lične odgovornosti, koliko razumem. To je u stvari osnova svega. Da, i mogućnost koja se daje građanima da kontroliš sistem. Znači, ne trebaju tu nama neke posebne kontrole, svi građani kontrolišu sistem. Da, ne treba nama. I javnost, i informacije od javnog značaja moraju da budu na uvid svima 24 časa, 7 dana u nedelju. Da znamo koje su promene sve na računima, ko je zašto pare potrošio, na što je potrošio, tako dalje. Znači, tu ne treba vama nikakva kontrola unutrašnja, ono državna kontrola. Vama tu ne treba, tu građani svi kontrolišu. Sve. Konkretno, vas dvoje kao aktivisti čitave priče radite na tome dobro. Ti imaš svoje primere gde se boriš i sa onim, eto, postavlja se to pitanje, što Marija sad dolazi kad to nije njen lični problem, eto, baš zato. Svi stvari koji mene ovde mislim na konkretno ove njene mojim komšijama i ljudima koje poznajem znam da su to neke stvari koje nas zajedničke bole i da imamo neka druga razmišljenja o tome i s druge strane Petar je rešio da pokaže na svom primjeru otprilike da može da se živi od sobstvenog rada u smislu preživljavanja, proizvodnje hrane i tako dalje, pokrećeš neku organsku priču da, ja se bavim i poljoprivredom, o tom održivom, taj permakulturnim pristupom u gajanju hrane, organske hrane, naravno, bez pesticida i svega ostalog. Ja se inače bavim razvojem i istraživanjem i ovo je neki novi moj impuls ka tome da budem potpuno nezavistan od ovog sistema, da proizvodim svoju energiju i svoju hranu, ne samo ja, nego ovo treba da bude, ovo što na čemu sam trenutno posvećen, treba da bude impuls drugima i na ovaj način ja želim da steknem sliku koliko je tu i čega realno potrebno da bi o takve projekte mogli širom Srbije da implementiram i da budemo potpuno nezavisni. A ujedno je meni satisfakcija jer ja proizvodim svoju hranu. Još uvijek ne proizvodim energiju, ali ću i to uskoro da rešim. I to je ona suština do koje dolazimo. Znači, jako društvo zavisi od jakog pojedinca, od toga agregata, negde logično, porodice. Da. Ako svaka kuća ima energetsku nezavisnost,
sve ove zgrade možemo da zamenimo, te krove sa fotovoltaičkim panelima, da stavimo mini te vetrogeneratore, kako zovu, da pravimo biogas od ovog otpada koji danas bacamo svuda. Evo, slušamo alternativnim načinima, tako, upravo izbori koje ćemo koristiti što se tiče energije, znači da je struja već u tom smislu prevaziđena na ovaj način u koji sada distribuiraju, ali zato imaju gomilu ćerki i firmi. Da ubiraju novac. Svaki put kada treba da odložimo otpad koji je organskog porekla, a nemam gde da ga odložim, nemam kontejner koji je samo za tako, mene duša boli, ja znam koje to je energije i koliko je to para bačeno. Evo, znači to je jedna kesa organskog otpada koju ja treba da bacim, a zaista ceo Beograd i svi ljudi, koliko je to energije i koliko je to bačeno. Mi se suviše komodno ponašamo u odnosu na celu energetsku situaciju. Navešću vam samo jedan primer. Pošto znam da je opština Barajevo u pitanju tamo gde se nalazi i Peta sa njegovim imanjem, upravo na toj opštini se desio jedan slučaj gde je čovek na svom imanju instalirao vetrenjaču da bi snabdevao to svoje domaćinstvo električnom energijom, mislim, ono što mu je potrebno, što je imao malo od stoke i tako dalje. Oni su radili neku procenu i ustanovili da on može sa tom vetrenjačom da snabdeva i okolna domaćinstva, i zabranili mu to. Da. Evo, mi se protiv toga borimo. To je normalno, to je logično, to je normalno. Sad je jedno bolesno stanje uma. Taj ko to može zabrani, nije normalno. Ne, on je vrlo, on je bolesnik, ali to radi vrlo svesno. Oni sve to rade vrlo svesno. To se zove green grabbing. Ili otimanje, zeleno otimanje. Otimanje, sad se upravo radi na tome otvorenje prvi vetropark. Privatni. Gledali ga pre neki dan. I sada mi, ako pogledate račun za struju, plaćamo neki iznos za stimulaciju tim privatnim proizvođačima. Što je besmisleno. Struje oko 150 miliona izađe to mesečno. Sad se postavlja pitanje, zašto mi sa 150 miliona, a imamo, by the way, rudnike sa najvećom rezervom kvarcnog peska u Evropi, a kvarcni pesak je bazna sirovina za proizvodnju fotovoltaičkih panela. Zašto mi ne uložimo u postrojenja za proizvodnju fotovoltaičkih panela, biogas, postrojenja kućna, znači svaka kuća umjesto septičke jame može da preradi, da napravi postrojenje za biogas, jer dakle može da kuva, greje i sve ostalo stan, kuću u kojoj živi, i da dobije potpuno prirodno đubrivo, pravimo vetrenjače. Zašto mi ne uložimo u to, nego dajemo taj novac Nekome. Ko će posle nama to da naplaćuje opet. I koji nama naplaćuje, znači mi njemu, mislim, čemu tu pojedinu? Tu postoji gomila logičkih pitanja koje stvari samo potvrđuju da se finansira ponovo grupa koja će... Elita se drži i elita je sve jače i jače. I šta to dovodi? Novac, tokovi novca, novac ide u ruke malog broja pojedinaca. Koncentriše se bogatstvo sve više i više. I ta koncentracija bogatstva dovodi do, naravno, to je balans. Ako poremete balans, jednom ode više, drugima manje, onda ovi koji imaju manje moraju da prodaju sve to što imaju, da bi mogli da plate to nešto. I onda on, taj neki, postaje gospodar, ili ta neka grupa ljudi. Upravo je to suština neoliberalizma, to koji se promoviše zadnjih XY godina, koji je u Srbiju zakoračio fašistički, kako jeste, već 80. godine, i pre 80. jer je 80. godine, mesec dana pošto je Tito umreo, preminuo, tadašnja politička oligarhija je potpisala i uzela najveći kredit u istoriji sveta od MMF-a. Mesec dana posle Titove smrti. Znači, to je planirano bilo mnogo pre Titove smrti. A znamo da je Tito bio u 80. od 80. neke, nije bio svoj. Možete zamisliti šta se tu dešavalo, i oni kad su uzeli taj kredit, to je ta stara komunistička navodna oligarhija, je potpisala da ćemo sprovesti strukturne reforme. Strukturne reforme je upravo ono što se nama dešava od tada pa do sada. Polako se krade, bača, otima, razbija, i naša privreda postaje, je ubijena hiruškim putem. Oni su izveli sve te akcije. Od ratova, proizvodnje ratova, pa do kasnije bombardovanje NATO-a,
pa upada ovih eksperata Mlađana Dinkića, Labusa i svih ostalih, G17+, i dobili smo da su prvo privatizovane cementare u razrušenoj zemlji. Fabrike za proizvodnju tog građevinskog materijala. I to se planski išlo tamo. Tamo gde je bio najveći prihod i najveći priliv novca, to je privatizovano prvo. To je jedan kriminal svetskih razmera. To je jedan zločin dobro promišljen i osmišljen. Ja se izvinjavam, samo tu da kažem evo jednu vrlo važnu stvar koja se čisto povlači ovih dana kroz medije ove okupatorske. Dakle, upravo o tome se radi. I sad kad se postavi to pitanje, mi moramo da preispitamo, odnosno da se urade revizije, da se sve to ponovo vrati na onaj nivo ili barem da probamo negde da nešto iščupamo. Često čujemo upravo od vladajuće strukture i njihovih pratećih satelita da ne možete vidjeti da po Bogu, to su međunarodni ugovori. To je završena stvar. O čemu ideš? Evo, to je znači mantra koja se ponavlja. Svakodnevno se krše međunarodni dogovori, ugovori i povelju jednih nacija i svakodnevno smo svedoci kršenja svega toga. Tako da ništa nije nepromenljivo na ovom svetu, je sve u konstantnoj promeni. Politička oligarhija Sjedinjenih Američkih Država je proglasila Sadamov dug nelegitimni. Kad su ušli. Znači, nije to, ne bi bio presedan to što mi je uradila. Francuska je uradila pre godinu i po dana, dve, detaljnu analizu legitimnosti njihovog duga. I ustanovali su da je preko 60% duga nelegitimno. Recimo, Island se nikad ne pominje u našim medijima. To je zabranjena tema. Jeste. To je daleko. Pazite, na Islandu imamo dosta prijatelja na Islandu i ljudi koji su bili u celoj ovoj priči na tom globalnom nivou, kada je to gledali se u Španiji i tamo, ono. Ni Islandu nije savršeno. Se razumemo, Švajcarska isto, vidimo ovde neko je pisao o Švajcarskoj, neutralno Švajcarske i bla, bla, bla. Nigde nije savršeno. Švajcarska je neki reper, ali daleko je Švajcarska savršena. Mi smo i rekli na početku, otprilike možda model koji treba usavršavati. Da, upravo to. Kažu ljudi se hvate. Promene sistema. Znači, tu je glavni i osnovni problem, promena sistema. Ne može u okviru starog ova da se sprovede. Znači, to mora da se raši. Oni su pohapsili bankare, odradili su, vratili su neki novac narodu i tako da ljudi su zadovoljni i tako dalje. Međutim, bez promene korenite sistema, ne znam dok li će stići, vidjet ćemo. Možda idu ka nekoj više socijalnoj državi kao što je, na primjer, Švedska, Norveška. Možda idu ka tome, ali opet je sve to, i ta Norveška je proizvod sa tih nekih prirodnih okolnosti. I kako su oni došli do nafte, i tako dalje, i tako dalje. Ali u svakom slučaju, što hoću da kažem, direktna demokratija je put, nije rešenje konačno. Da, samo po sebi. Samo je put ka rešenjima za dobrobit celog društva, pa na kraju celog čovečanstva. To je ono što ne kapiraju mnogi ljudi. Kaže, pa vi nemate, kaže, nikakav program, ništa, ono, pa ne možemo mi da nimo predloge. Ne možemo mi da namećemo rešenja nekad, nego treba da zajednički dođemo na rešenja. Rešenja su jednostavne, mi smo uradili ankete. Znači, to se zna. Ilustracija, revizija svega, potpuna javnost u radu, slobodni mediji, to je toliko jednostavno, obnovljive energije, ulaganje maksimalno. Mi ljudi imamo, nama se, osnovno ljudsko pravo ugroženo. Pravo na stanovanje, pravo na informacije, da, a slušamo svakodnevno priču o ljudskim pravima koje naravno obezbeđuje. Da, i živimo u svetu gde sad imamo ta bombardovanja i te ratovi, tu Siriju, gde ljudi bombarduju rafinerije, a sve u stvari oko energije se vrti, oko nafte, i sad ti uništavaš taj resurs. Da bi se, ne znam, bori, proč čega, mislim, potpuno je jedno ludilo u svetu zavladalo, a ja sam koja to mišljenja da su na vodećim pozicijama ljudi koji nisu uopšte mentalno na mestu. Ma psihopate. Znači imaju tu moć da mogu da odluče neke stvari, to je vrlo opasno. Znači ne može jedan čovek. Kompleks Boga. To je jedna opšta propast za 21. vek. Neko ima, zamislite da neko se drzne, neko koji ima neko obrazovanje ili nema nikakvo obrazovanje, da se drzne da donosi odluke, da odlučuje o pitanjima kojima nema pojma.
Ma da, oni su svi eksperti za sve. To su sve doktor nauka do doktora nauka. Da. Verovali ili ne, ostalo nam je svega 4 minuta. Nekako mi je vreme, da. Ne bi nam bilo dovoljno ni 4 sata. A evo, ja ću samo na brzaka ovde što je stiglo nešto malo od ovih pitanja. Ako umeđu vremenu budete slali, nećemo imati vremena, tako da ovo za sad ostane ovako. Marija je komentarisala neutralnost Švajcarske, garantovana od mnogih čiji se kapital obre u toj zemlji, sama armija Švajcarske je finansirana od tog kapitala koji se itekako brani puškom. Naivno je verovati da će nama neko garantovati neutralnost. Armije koje nemamo bi u najboljem slučaju branila naše gole živote za koje nikoga nije briga, ona je više komentarisala. Da, ma mislim da neutralnost Švajcarske je garant... Ljudi mešaju kapital. Kapital je došao s uređenošću jedne zemlje. Znači, Švajcarska je kapital privukla svojom uređenošću. I niko ne kaže da je taj švajcarski sistem isto pun rupa. I to je ono što, dobro, što mi sad možemo da transformišemo u našim zajednicama i prilagodimo naše mentalitete. Mi nama ne treba kapital, da se mi razumemo. Mi kapital možemo da stvorimo. Ova zemlja je izgrađena Srbija je bogata zemlja. Ko tvrdi da je siromašna, taj laže. Srbija ima fenomenalne resurse. Samo je pitanje kako to iskoristiti i na koji način rasporediti. Inače, ja sam... Dozvoliti ljudima koji ideje, znaju na kraju krajeva da, zašto im treba da to da, da se ali, znači, u celom svetu postoji sve za svakog. Znači, svaki čovjek može da bude opskrbljen osnovnim životnim potrebama. Jedno postrojenje za obnovljivu energiju da izgradite par godina je potrebno da ga isplatite. Pet godina. Kako da ne? Evo ja ću pročitati samo Slavice poslednju poruku koja je vezana za sve ovo što smo pričali za administraciju, ona ima svojih problema, ali ukratko pokušava kaže da stupi u kontakt sa nekom odgovornom osobom ili pravnom službom Telekoma, to je začarani krug, pričali smo o tome, upućuju me da se obrati mailom što sam i učinila, oni mi šalju neke nebulozne odgovore, upućuju na ovu decu, na operatere ponovo. Dakle, fizički nemoguće doći do bilo koga, čak ni telefonom. U doba komunikacije i razvijene telekomunikacije mi ne možemo da komuniciramo. Telekomunikacijona firma. Da, znači to je potpuno besmisleno. Da. Paradoks je to. Pa ona kaže, nemoguća misija. Živimo u doba paradoksa. Da. Veliki pozdrav za sjajnu goste od Nadice. Da li znate da je izlazak na izbore u Australiji obavezan? Da li bi to bilo pametno primeniti i kod nas? Kako da ne? To je osnovni... Znači, učestvo građana u procesima odlučivanja treba da bude obaveza. Obavezan si da učestvuješ u odlučivanju. Sopstvenom životu. Znači, ne da odlučuješ za partiju A ili B, manje zlo, veće zlo, nego o konkretnim odlukama. I to, kažem, konsenzus treba da bude najvećeg mogućeg stepena kako bi motivacija za provođenje odluka bila dovoljna da se ta odluka isprovede. Kako bi si bili sigurni da smo dobro odlučili, da smo ispravno odlučili. Da, bi bilo najbolje. Rade takođe pozdravlja goste, kaže i ekipu radiju, hvala. Do sličnih zaključaka sam i ja došao, počeo sam da se bavim poljoprivredom bez upotrebe hemije, za sada samo za potrebe porodice. Voleo bih da stupim u kontakt sa vama jer imam neke ideje oko kojih bi mi trebala pomoć. Hvala, radi iz Zaječara. Pretpostavljam da imate opciju preko interneta. Da, imamo i sajt, ako sam dobro videla, ja ga podelila. Nekoliko strana imamo na internetu, 99% Srbije, 99% Beograd, imamo 99% rečima.org, to je strana na kojoj... Ima raznih, da, tih strana, svi ljudi grao, čim Srbije otvaraju te stranice i promovišu taj koncept, sada je sve više i više ljudi, evo, baš se imaju u Somboru i čak i u Novom Pazaru i u Nišu i u Kragujevcu i mislim, širi se ideja polako. Širi se ideja po celom svetu, ne samo ovde. Ja sam skoro bila u Bugarskoj i tamo sam letala na direktnu demokratsku organizaciju koja promoviše direktnu demokraciju, recimo u Bugarskoj. Da. Znači, ipak, bez obzira što nemate kontakte, priča je raširena. Internet je naša kancelarija. Mi se tu svi nalazimo i razmenjujemo ideje i to je ono što smatramo osnovnim preduslovom za uopšte razvijenje ideje direktne demokratije i širenje te ideje. Ilija, evo se nadovezao na priču oko Apexa. Konkretno, kaže, ja ne plaćam bus putnici, mi na pamet pada da ga plaćam, dok državni činovnici i javni službenici kradu stotine hiljade i milione, sukobljava se sa kontrolorima, blamiram se pred ljudima, ali šta će, tako nam
nam je kako nam je. U Srbiji smo, tu smo zakucani, tu živimo. Ne verujem da će moje neplaćanje 90 dinara značajno oštetiti gradski budžet. Što se tiče toga da su to naše pare, tačno je, to jesu naše pare, ali mi smo birali njih da upravljaju našim parama. Kako smo birali, kako nam je, prema tome ono pametno glavno. Ne, ta priča ne stoji, zato što... Najviše nas nije glasalo, a svesno nije glasalo, jer ne želi svoj glas da da bilo kome, manjem zlu. Tako da je naša odluka da je ustav kakav treba da bude, mi bi bili bez vlade. Jer većina građana ne želi niko... Pogotovo ne ove ljude trenutno. Ne, sve ljude, nikakve ljude ne želi. To je prevaziđeno, to mi sad, evo, vrlo jednostavno možemo da sami učestvujemo u procesu odlučivanja putem interneta i tu nema nikakvog, kako se zove, nikakve dvojbe da je to najbolji sistem, da svi zajedno imamo tehnologiju, ljudi nikako da shvatim, mi imamo tehnologiju koju možemo da upravljamo sa svim tim stvarima. I učimo, mi učimo, jer da bi donijeli ispravnu odluku, mi moramo da naučimo prvo o svemu tome o čemu odlučujemo, tako da stičemo novo znanje koje će nam biti potrebno da bi znali zašto tu odluku sprovodimo. I pošto... Mnogi ljudi pojma nemaju, znači, nego samo prate lidere. A ovaj dečko treba da zna da 70% javnog prevoza svim ovim troškovima nakarika mi finansiramo iz budžeta, plaćanjem poreza i zareza. U stvari 100%, kad bi izbacili Bus Plus i ove lopovske ugovore sa privatnim prevoznicima i ono, javni prevoz bi već bio 100% subvencionisan. Ali, kad bi uveli sistem u kojem bi deo takse od registracije vozila, kupovine svakog litra goriva, ekološke takse, išao u fond za javni prevoz, mi bi dobili upravo onaj slobodan o kome smo pričali. Da. No, imali bi još više para da ulažemo u modernizaciju, prebacivanje tih autobusa na biogas i tako dalje, manje zagađenje vazduha, životne sredine, manje troškova oko zagađenja. Pričali smo o tome, ali pričat ćemo u nekim narednim emisijama. Ali sve činjenice idu u prilog tome, da je to jedino moguće i najbolje rešenje. Znači, samo je pitanje političke volje koja to želi da sprovede. Ne, nas građana, naše političke volje, ne političke volje ovih vlastootimača, nego naš, ljudi, ovo je pljačka, to niko treba shvatimo i to je dobro. Država koja ne može građanima da obezbedi osnovne stvari koje su im poveljom Ujedinjenih nacija zagarantovane, što je sklonište, voda, vazduh, ta država mora da traži pomoć od drugih država da joj pomogne. I ne možemo da doživljamo situacije da se ljudima ruše kuće, da nemaju gde da stanuju, kao što sam danas pročitala jedan slučaj, iz sela iz kog su moji roditelji. Znači, kuća koja je srušena, majka i sin žive kao podstanari i taj vlasnik kuće hoće da proda sad tu kuću i ljudi moraju da izađu na ulicu u selu u kome znam da ima sigurno 10 praznih kuća koje niko ne koristi. Znači, mi moramo sami da se osvestimo i da postanemo kooperativni i da jedni drugima pomažemo, jer drugačije ne može. Svako ko odmaže, čini loše sebi i svima nama zajedno. Kad tad će ga sačekati to loše što je radio. Znači, to je na štetu svih, a možemo svi na dobro. Samo malo da se povežemo bolje i da komuniciramo bolje. I da smo više ljudi, humaniji. Ako ima 10 kuća u tom selu, dajte jednu kuću toj ženi i tom detetu. Ali neko mora da povede to i na tome ćemo pokušati. Ja ću da konkretno dati sve od sebe da uradimo nešto u tom smislu, da stvorimo jednu novu političku snagu koja će moći sastavljeno aktivista i običnih ljudi koja će imati jasno definisani cilj i čiji će cilj biti ustavne zakonske promene. I to je to, ja mislim da je to jedini način da mi njihovim oruđem njih pobedimo, srušimo sistem i na pepelu toga izgradimo jedan novi sistem koji će biti inkluzivan, pravedan i koji će poštovati svakog pojedinca. Bez prevelike pompe o tome i objašnjavanja šta su ljudska prava, jer se ona već znaju. Da. Otprilike tu da stanemo sa tri tačke, može tako? Može. Naravno. Jako mi je bilo veliko zadovoljstvo što sam vas danas ugostila, imali smo čemu zaista da pričamo i dotakli se jesmo, ali opet izgleda uvek su potrebne dodatne objašnjenja, ali tako i jeste kad god je neko pionir u nečemu. Moramo da pričamo o ome puno, ne samo na radiju, nego i međusobno sa prijateljima, rođacima, da svima da razmenjujemo ideje, prosto to je u prirodi čoveka. Čovjek koji prestane da se pita više nije čovek. Što imamo kroz sistem, tako je, uče ih otprilike da treba da klimaju glavom bez ideje. Ne možemo tako, nije to u prirodi ljudskog bića.
istraživanje u prirodi. Hvala vam, hvala vam, dragi moji ljudi. Hvala i tebi na poziv. Unili ste dosta pozitivne energije, dakle, moj današnji... Nadamo se u ovo turobno vreme da smo unili, jer stvarno ništa nije nemoguće, nemoguće samo ono što se nije desilo. Tako da... A znači je ona ideja čije vreme tek dolazi. Tako je. To je to. Marija Mihajlović, Petar Stanić, evo imali smo prilike da se upoznamo i ovde sa organizacijom 99% i nekim alternativnim rešenjima koje se nude, a vreme jeste prilike možda i da se prepoznaju, ko zna. U svakom slučaju ono alternativno rešenje koje ste prepoznali jedino pravo u odnosu na medije, Snaga naroda, Aleksandra Arsović pristigla, Vedran Grbi nestao, ne znam kad, ja sam ovde zapričala, nisam videla kad je čovjek otišao. Dobro, Dragana Kukrić je u poslednjem izdanju ove nedelje Srbije zemlje čuda, družimo se u ponedeljak, ponovo neki zanimljivi gosti i ljudi koji su još uvek, što bi se reklo, čvrsto na nogama. Ostanite uz Snagu naroda, pozdravljam se.